Pa gde ste, drugari, šta ima? Ništa, Mare. Večera, pa na čitanje lektire i spavanje. Ti, Mico, čitaš lektira, telefon ti je non stop u tom krilu. Ha, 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 baš ti je smešno to. Za razliku od tebe, Janu Karenjinu čitam. A znaš ti ko je ona, da te ja pitam? Naravno da znam ko je, ali meni je Romeo i Julija štivo bolje. Pa dobro je, ljudi, svako čita šta voli. Meni je balkanski špijun trenutno od svake knjige bolji. Šta čitaš ti? Ja sam trenutno okupiran ciklusom pesama o Kraljeviću Marku i radujem se svakom njegovom ratničkom zadatku. Čaj pije Kraljeviću Darko. Šalim se malo. Ja Romea i Juliju moram pročitati do petka, inače će mi profesorka zalijepiti keca i onda će moje tijelo da se štreca i bit ću uplašena poput nekog malog zjeca. Jeste, jedino ti ako ćeš da dobiješ keca. I ja bi se prekladila na zjeca što se štreca. Ma bit će to Sonja sve okej. Okay. Jugle što mi se pojavila seda, ej! To ti je zato što mnogo oko škole brineš. A i treba ruku na usta da staviš kada kineš. Izvini. Ma ništa, nema veze. I onako mi je ova majica bez veze. Drugari, ja odlazim u sobu da čitam lektir. I onako mi je glava non stop u tom ludilu. Vidimo se. Važi, vidimo se. Laku noć. I mene u sobi čeka Marko. Du, Darko. Ciklus pesana nastana čitam. A sutra ću verovatno biti i propitan. Tebi znači petica kao rad. Red bi bio ja da dobijem, a ne cela porodica da hvali brata. Pa kad se nisi trudio kao i sada, to bi obiti mnoštvo pohvala i nagrada. Drugari, idem na spavanje od sada, umorna sam od današnjeg rada. Idem i ja. Pa idemo svi. Kad će više taj voz? Poludeću skroz. Ovde mesta za mene nema više i ceo mi se život pretvorio u kliše. A ne ovakva, a ne onakva, pre kraj ispodok nikakva. Vronskom da mene nije stalo i samo mi iskoristio. Ana, bravo. Ana, ne idi, ne ostavljaj me, bez tebe moj život smisla nema. Ti si jedina na svijetu koju volim, žena. Vronski, što radite ovde vi? Sad niste na zabavi gde su sada svi. Mogu da odem tamo, jedino sa vama, jer vi ste za mene najbolja na svijetu, da... Ja znate da naša ljubav moguća nije. Mi ne želim da zbog vas lekovi za smirenje pije. Oh, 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 koga ja vidim to? Veliki grof Fronski. Nazovim ova dama sa vama. Ja sam ovdje došla sami. Kako se usuđuješ samo da dođeš ovam? To pitanje za tebe ima, ali pretpostavljam nakon pada s konja. Da ti mozak nije sniman. Znate samo da vređate glasno, ali za koji tren sve će biti jasno. Pa mogu ponašati se kao deca. Ako baš to želiš, neću ti dati razlog da se veseliš. Vo stiže. Ana! Sine Kraljeviću Marko, ostavi se sine četovanja, jer to zlo dobra doneti neće. Već ti ori brda i doline, pa da nam sunce konačno sine. Ore, majko, ore, 24 sata, još ovu njivo drizorem i bit će ponosa na mene tad. Ustani sine sa te trave, znaš kakve ti se fleke na odeći od nje prave. Staroj se dosadilo majci, perući više te zelene haljine. Evo, majko, odmah! Jes, dobio sam 3 tovara vlaga, to, Marko, kralju! 3 tovara hoću ja, neću jedan, neću dva! Šta to radiš, Marko? Pobeđa skot šale, joj, koliko nagrada brali! Da sam ja na mestu tvom, vratio bih to blago nalogu mom! Ti svoj nalog više nema! Bolje nađi neko drvo da po njemu dremaš. Vidim da ovo možemo rešiti na način jedan cijelog ovog zlata vredan. More Marko ne ori drumova. More Turči nega storanja. More Marko ne ori drumova. More Turči nega storanja. More vas dvoje, dosta buke. Ne mogu se odmoriti od vas ni trunke. A mi smo se samo
Ma šta samo? Lajete jedni na druge neprestano. I ti, šta gledaš? Odmah kući da te ne bi stigla ja. Jeste da su mi kosti stare, ali trčim sprint. Ko šale? Iš! Ti osvojio tri tovara blata. To sam tebe danas izorao. Ovdje je rekao da me čeka, nadam se da stiže, jer me već hvata panika neka. Julija! Uhu! Ko je to? Odakle dolazi taj glas? Iza tebe sam, uhu! Ište, čurino! Ja! Romeo, to si ti! Da, to sam ja, pa gde si ti, lepotice moja Julija? Da znaš da si me prepao baš! Znam, izvini, nisam hteo. A sakrio sam se da me neko drugi ne bi video. Izvini ti što sam te gađala kamenčićem ovim, ali sove baš ne volim. A možemo zauvek otići gdje nas niko ne može stići i ceo svijet van Italije obići. Kako misliš da izvedemo to? Šš, kada neko ide. Što da radimo da nas ne vide? Da. Sjajno si se proga. Mami, gadi, dači, što činite vi? Wow, ovo je bilo... Znam, bez veze. Htio da reci bajno, spontano i... Sjajno! Naše porodice ništa neće znati. Ne želimo da naša ljubav više trpi i pati. Bežimo iz grada! Večeras! Odmah! Sada! Julija! Kao da se neko čuje. To je moje majke glas, ako nas vidi bit će bum tras. Ovamo! Kao da sam ovdje Julijin glas čula, ili sam skroz krenula? O, sovice, moje ptice, ozareno vam bilo lice, gdje su otišle ove dve ludice? Hvala vam, mile moje, doneću vam posle mrvice od proje. Sako za jaru, prijem, sako za jaru, prijem. Soko čuje orla, prijem. Soko čuje orla, prijem. Dođi do mene, prijem. Orao dolazi, orao dolazi. Orao javi, orao javi, prijem. Orao pao, orao pao. Vidim, Darko, da ti baš prija Kraljević, Marko. Svaka pesma, Mico, sve bolja i bolja. On je junak, jak. A jak, ko neki žgolj. Kako ti napreduješ njigo? Sanjala sam sinoć da se oko mene Karenjin i Vronski bore. Dok me neče, alarm nije probudio u cik zore. To mora da je uzbudljivo bilo. Njih dvojica u borbi za lepu Micu. A ko izgubi, nek se pretvori u žabicu. Baš si surov, Dare. Šta bi neke devojke za tvoje sandale? Ljudi, ljudi, imam vesti prave! Šta je bilo? Petica iz Rome i Julija kod šale! Sad ćeš moći da ideš na svadbe, slave. Svaka čast, bravo. Zapravo, toliko mi se dopalo delo da bi ga još jednom pročitala cijelo. Čitanje ispunjava, čitanje znači... Nekako ko čita kao da pozitivnom energijom zrači. O, Maret, ma sam se pitao gdje si ti? Izgleda da sam stigao u čas pravi. Vodi računa da ti ti brkovi u tu vruću supu ne bi upali. Jesi li ti pročitao Balkanskog špijuna? Nego šta, pročitao i sanjao delo cijelo. Ono što mogu da primetim jeste da smo svi zaista uživali u knjigama i pesmama koje smo pročitali. Da. Da. Ti, Sonja, to sve lepše pričaš. Mico, hvala. Nadam se da nije neka šala. Ozbiljna sam. Jedva čekam novo delo da počnem da čitam. I da u nove avanture mislimo od skita. Kao što je Branko Kockica rekao, pusti brigu, uzmi knjigu. Ljudi, u centru se otvara knjižara nova. Kad? U 18 sati. A to je? Sad! Idemo! Idemo!